Pa dobar dan ekipa, evo nas u novom videu. Danas ćemo testirati Sena Mesh komunikaciju, snimku sa 4 dodatna vozača. Već smo to odradili u jednom videu, ali ovo zašto mi je posebno zanimljivo, zato što kolega bude snimao kompletan razgovor na Instu 360, a ja ću na GoPro, pa ćemo usporediti kako će to biti. Zato ostanite sa nama. Danas idemo pokupiti Igora i Valentinu. Onak zašto moram čekat 10 minuta da kažeš? Pa ja nisam znala da ja moram reći, ja sam mislila da se ti ne vreš opet niš sjetiti. Inače... Da, dovoljno mi je teško, da znam. Ok, idemo pokupiti Igora i Valentinu i onda ćemo napraviti laganu turu s obzirom da je ovako lijep dan. Jesi ti šta rekla? Nisam čuo ništa. Nisam, ja mislim da se to Valentina čuva. Blizu ste nam. Aha, na rotoru. Cool. Ček, sad sam da mi vašu kuću pogodimo. Pa aha, kulat, iza plastenika, ali tak? Šta? Da. No? Da. Evo tu ste. Ovo što ima 850 ovih kolektora na ovom gore. Da. Nemo što promaš doći. Hej, Igić, čao Igić. Divno. A šta se spojio to sa ovim kablom? Bateriju, ono. Aha, eksterno. Malo mi je daleko do napred. Ne, pa okej. Pa nisam, morao bi smislit nekako... Cool. Pa neki USB i odozada bi morao smislit za te fore. Čekaj, to je petica, ali tako, ili? Da. Aha. I ovo imaš zaštitu gore, sad već na leći, jel tako? Da. Kužim. Zaštitu na leći, Da, okej. Htio sam te pitati, znači samo ona, taj model, ima mogućnost da kupi mesh, znači od Sene i mislim da je to tek od ovog modela, da. Ovaj ispred valjda nema, ali ima gdje kakav info unutra. U biti ne moraš sad, gledaj, kad budemo stali negdje budeš... Aha. Vidim, svašta. Jedva čekam da usporedimo snimke. Obavezno ćeš mi to pljusnut negdje, nekako. Ja sam baš rekao ljudima da danas idemo testirati. Hoćemo, mi smo planirali da idemo na Golu, tamo u Štruc. Tam je lijepo, pa krug napravimo prema Koprivnici. Ja rekao nisam znao kako ćeš ti biti, da ćeš biti jako umorna, nećeš šta znaš. Okej. Kojim putem Ja da sam umorna za motor. Dobro, pa pitam šta ja znam, ja jesam. Jel možemo ovuda? Ne možemo. Dolje. Gore pa desno. Ne možete desno. Pa ne znam da li su raskopali, da. A ništa, onda ćemo se okrenuti. Hajde udi tu dolje u ulicu pa se okrenuti. okrenuti. Idemo bolje u Vuda, glavnom cestom. Glavno. Gore. Da. Dobro. A kud idemo na Ledičan, jel da? Dobro. U rotoru treći izlaz, tako mi moraš reći. Aha, oprostite, neće se ponoviti više. Evo ovih što kupa. Bravo. Sad će nam odpeljati smeće. Čekaj, je li to za velik ovaj glomazni otpad ili Da. Pa dečki, kuda li... Dobro, da smo se maknuli sad neće nas dirat. Jebi ga, nemam ja 360 ko Igor, mogu te. Ti se okreći putem malo. Jebi ga, ja se moram malo u okretat. rikverc vozi, u rikverc malo vozi. Tako će. A gdje smo rekli da idemo pit? Na Štruc, Gola. Kako se zove? A to ti ono na graničnom prijelazu nekadašnji. Aha. Ono odmah desno. To ono što nije radila kad smo mi zadnji potišli. Nemoj Šta zoprat. je ono bilo? A nije rano smo mi došli, nije radilo. Rano je bilo, mislim da je tek od 8 ili tak nešto. Mi smo već ili prije. od 9 nešto je bilo da smo išli da. rano da stignemo. Plađo, ali idemo u kino sutra. Šta ima? Vrag nosi Pradu 2. Ma da. A u 8. Nisam znala. Pa možem ja. Imam tu tiket. Jel imaš karte? Imam. Okej, daću ti ja pare. Sad, jel ovaj bu prestiž, ali ne bude, ja sam već
Šta? Ne izgleda mi ko da ovaj namjerava. Ovaj Nel ide auto gore, čini mi se. Auto ide da. Gdje? Tam da nemaju ove pričaste ili neke. Catering ili nešto, Da. da. Subota je, a nikad ne možeš. To sad se sve nema živo izmiješalo. Već su, negdje su već pričasti i krizme prestrašne. Gdje ćemo, tu ćemo. Aj bum se ja probala okrenut. Ček Valentina samo trenutak. Da, lako tako. Tako lako. Ovaj bok te prođe po stepencama. No ne moramo mi svojim finim motorima. Tak se zajebao. Ocki. Ok, mi idemo. Znači, ona ekipa što sam saznao, i još ću to 100% provjeriti prije puštanja videa van. Znači, Igor koristi Senu, daj se ukreni, da im pokažem, Senu 60S. I ona, znači, može snimati cijeli razgovor, znači meš razgovor cijele grupe na Instu. Vjerujem da može možda i na GoPro. Moja 30K to ne može, a kažem to ću još 100% provjeriti, jer šta je ovdje super, znači Igor ne mora kupovati Senin Red Mesh port u ovom slučaju, koji sam ja pljunuo 200 eura da bi ja čuo cijelu ekipu da bude u videu, tako da je ovo top solucija za riješiti, znači snimanje grupnog razgovora. Tako je. Sad još što me samo zanima, dok Igor bude poslao svoj video uradak, da se usporedim, znači zvučni zapis, da li je isti, bolji, vidjet ćemo sve ispriloženo. Ali ovo je totalno jednostavno. U biti ti si, Igore, samo spojio sa Bluetoothom, svoju scenu sa Bluetoothom, ali tako, sa Instom. I to je to. Odlično. Ok, šta drugo. Ali baš mi je lijepa i ova cesta, ova ruta, baš onak danas mi je top za vožnju. Je, da. Evo ni prometa nešto baš pa no, baš onak opušteno. Svi su sve bjegli na vikend. Da. Ili jedu svi poslije pričasti, krizmi, sad su na kavi i kolaču. I to. Naraju, da. Su te šahte stavili baš po sredini. Baš kak ne treba. Oni to gledaju zbog auta, znaš, uvijek se neće šahte u sredini, ne, zbog motorista, jebi ga. Kad god staviš nekom neštima. S obzirom da je auto ipak više, onda uvijek tak rade. Ta cesta je bila dugo zatvorena, znaš da su radili, obnavljali tu. Mislim nije bila zatvorena, ali su bili radovi stalno. Ta traka je bila zrovana dosta dugo, da. Da. Alfa... Ne, idući vikend. Ne, idući vikend, ne, sad sam se sjetio što sam čuo reklamu sad. Popodne, idući, da, 9. Idući subot. Sam čuo, ovo je bio navojec na radio. Da, Alfa, da, opet. Najavljivo. Ljudi, hvala što ste nas izveli u ovu popodnevnu šetnju. Da, pa super je, mi smo planirali tak i tak malo prozujati, ali ovo mi je bilo što mi je Igor danas omogućio da možemo ovo istestirati i provjeriti da vidimo kako to u biti stvarno i radi. A ti Igi, kad budeš mogu pošalji mi fajlove kad uploadaš gore. Majste? Tjedan kad god. Sad ću ja to odmah staviti sa uploada, tako da kad dođemo doma, da. Ajde. Može. Ajde, čao. Ćao. Bok. Čujem. Čujemo se. Pa čućemo se do Mršalove škole još. No nije ovo šta god. Ok, natankirali smo gorivo, odradili smo super vožnju sa Igorom i Valentinom i istestirali smo ono što nas je zanimalo. I u biti to je to. Imaš ti šta za oduzeti ili dodati? Nemam ništa, lijepo mi je isto bilo, ugodno. Lijepo sam se osjećala za vožnju. Vožnja nam je bila isto super. Da, i meni je baš danas pasalo onak top. Leglo, da. Baš je leglo kako spada.
Ništa ekipa, evo, to je bilo to kod testiranja, znači Sene Mesh i Insta 360 X5 i ništa, vidimo se u nekom drugom videu. Pozdrav! Pozdrav svima!